Završen je jesenji deo polusezone u Linglong Tire Superligi Srbije. Ekipa Javor Matisa se oprostila porazom od Ivanjičke publike. Voždovac je slavio u gradu na Morovici rezultatom 2-1. Poveo je Javor golom Petkovića u 23. minutu, međutim to je bio i jedini pogodak koji smo videli od domaćih, mada se nije tako činilo na samom početku utakmice posle borbe na terenu, na kojem se jedva od magle videlo ko sa kim igra. Voždovac je u finišu prvog dela igre preko Stanisavljevića izjednačio, dok je u 59. Georgijevski bio precizan za 2-1. Evo i izjava trenera posle odigrane utakmice. Kao i kod nas na krovu, prva utakmica je bila u egalu što se tiče igre, što se tiče broja šansi, što se tiče rezultata. Mogla je da ode na bilo koju stranu. Isto mislim i za ovu utakmicu. Javor je poveo na vreme i negde sam se bojao da će utakmica da nam se izvuče iz ruku. Uspeli smo da izjednačimo do kraja poluvremena, što mislim da je bio presudan moment na utakmici, jer da smo otišli na poluvreme sa zaostatkom od 0-1, nisam siguran da bi uspeli da okrenemo rezultat i da pobedimo. Posle svega viđenog danas, još jedna egal utakmica protiv Javora, mogla je da ode, verujte mi, na bilo koju stranu i mi smo nešto konkretniji, nešto fokusiraniji bili u toj završnici, uspeli smo da damo i taj drugi gol i da rešimo pitanje pobednika. Mi smo znali protiv koga igramo, znali smo da moramo da budemo agresivni, da izađemo visoko u pressing, da onemogućimo njihov pas i ulazak u igru u središnjem delu terena gde su jako nezgodni, jako dobri na protivničkoj polovini. Mislim da smo jako dobro ušli u utakmicu, radili sve ono što smo se dogovorili i poveli iz jedne od šansi, imali smo još nekoliko prilika, nismo ih iskoristili da prelomimo meč na 2-0, negde zadnjih 7-8 minuta prvo poluvremena smo popustili i ključni detalj negde utakmice, složio bih se sa kolegom, mislim da je bio izjednačujući gol koji smo primili u 44. minutu. U drugom smo poluvremenu takođe krenuli agresivno, iz jedne polukontre smo primili drugi gol, imali smo zaista puno šansi i na 1-1 i na 1-0 i na 2-1 za protivnika, nismo se predavali, momci su stvarno danas dali sve od sebe, ali ranije sam isticao faktor sreće koji je jako bitan u sportu, danas ona nije bila na našoj strani, sve što je moglo da nas nađe na jednoj utakmici da promašimo, mi smo uspeli da promašimo, imali smo i stativu i prečku i golman je nekoliko puta izvanredno stvarno reagovao i na kraju ne mogu reći da je nezaslužena pobjeda Voždovca, oni su se ljudi borili, dali su sve od sebe, mogla je utakmica se završiti drugačije, nije. Trebalo je da bude odigrana i utakmica 21. kola u kojoj Ivanjička ekipa 14. decembra trebalo da putuje ekipi Napretka u Kruševac. Međutim, ova utakmica će morati da sačeka bolje vremenske prilike i bit će odigrana na proleće, a Ivanjički superligaš je u polusezonu završio na 11. mestu sa 20 bodova. Kada se govori o samoj Linglong Tire Ligi Srbije, 6 ekipa će odigrati 3 zaostala susreta u narednim danima, a posle toga će se kompletirati tabela sa bodovnim saldom.